Branko Vuković, Rajišnjak. Kokošija posla. Duma koka razruka i njen strikan kukurikan. Kukuriku, kokoda. Leti perje, nisu znali. Kukuriku, ljubim sliku, reče strikan kukurikan. Leti Mija, al zamalo, nije da se pravim bitan. Kokoda, važna sva dače koka razruka. I ja kljucnem svako zrno, kao što je bilo crno. Dok su kokodali riku, čuše svi. Šta to bi? Osta samo crta manja, da se vidi preko panja. Stari kazan sav se puši, koka tras, strikan gas. U par ruku ujne stane, leti perje na sve strane.